Pošto je obećanje ispunjeno i realizacija projekta asfaltiranja svih neasfaltiranih ulica započeta i traje u punom jeku, a da bi projekat bio odrađen u potpunosti onako kako treba, predsednik opštine Inđija Vladimir Gakne, propuštajući stvari slučaju, je danas obišao radove u ulici Drinska, kao i Banatska, na zadovoljstvo stanara ovih ulica. Krenuli lepo rade i ja se nadam da će biti sve dobro, da će uraditi kako su rekli, da će na vreme sve stići. Vrlo zadovoljan zato što će biti prilaz i zadovoljan sam zbog tih ljudi. Sve je okej, okay, ne, ovo što radite nema priče, nema okej, okay, sve. Prema rečima izvođača radova, radovi na posipanju asfalta teku po planu, a posle Drinske i Banatske ulice prelazi se i na Dalmatinsku. Radovi teku po planu, sad smo u fazi asfaltiranja ulica, završena je Banatska i Sremska, sad smo trenutno u Dalmatinskoj ulici, počinjemo asfaltiranje. Situacija za pojedine građane koji su nekoliko kilometara išli putem bez asfalta do svoje kuće uskoro će otići u prošlost. Nova ulica, s obzirom da u Inđiji ulice budu po 20 godina asfaltirane, ova nije prošlo, 3-4 godine već stavljaju asfalt, došla voda, došla struja, došao plin, to je stvarno za svaku pohvalu. U narednih nekoliko dana uradit će se projektovanje svih nastavaka ulica koji su stali sa radom, kako bi oni u narednom periodu bili nastavljeni. A kako je više puta istakao prvi čovek opštine Inđija, pojedine ulice nisu decenijama imale pored puta ni vodu, tako da su radovi bili neophodni, te se sprovode punom parom. Radovi zaista teku punom parom, sve ono što smo obećavali, sve što smo zamolili za strpljenje u prethodnih nekoliko dana jeste bilo upravo iz razloga da stignemo da uradimo da je potrebno te krake vodovodne mreže kako bi mehanizacija krenula da završava asfalt. Evo sada smo videli tamo u prolazu Banatsku ulicu, po meni stvarno izgleda fantastično i široki asfalt i to je ono prosto da je konfiguracija terena, odnosno postojeće stanje ulica diktiralo širinu asfalta, da je odnosno kolovoza koji se radi, dakle ovdje imamo Drinsku koja je, ajde da kažemo, nešto uža, ali ona prosto tolika kolika je, dakle konfiguracija diktira to što je moguće. Za dve nedelje će sve neasfaltirane inđijske ulice biti završene ili ti asfaltirane, kako bi sva mehanizacija se preselila u susedna sela i tamo nastavila realizaciju ovog projekta.